U ovoj neprijednoj situaciji smo se apsolutno svi našli. Coniviću, kaži mama, dođi da proveriš ko kuca. A što ti ne ustaneš da proveriš, bliža si vratima? Jel čuješ šta sam rekla? Ne mogu da ustajem. Pa bolje bi bilo ti da ustaneš nego ja da ustajem. Dobro, evo idem. Jebote, više. Ko je? Pejić komšija, ajde otvaraj. Lele, što je, do 700 put je kucao od jutros. Čekaj da se sakrijem. Ako te pita gde sam, kaži mu da se kupam. Eee, čao Pejiću, kaži šta ti treba. Gde ti je majka? Pa majka je... majka je... Kaži mu da se kupam! Majka se je kup... Kaži mu bre da se kupam! Pa majka se je... Čekaj da uđem. Ne, stani, čekaj, nemoj da ulaziš. Majka se kupa dok se krije od tebe ispod stola. E sad ću sve da ti znaš o meru.